Djeca uče od svojih roditelja. Da bi poslali poruku, da bi pokazali koliko je bitna odgovornost, koliko je bitno da nauče kako da se ponašaju, jer infekcija novim koronavirusom nije samo trenutak. Ovo je samo početak jednog jako, jako dugog puta. Tako da očekujemo da naši roditelji pokažu odgovornost, da usmjere na koji način treba se boriti s epidemijom, koliko izazova predstoji, a koliko možemo da uradimo da olakšamo i rad zdravstvenih radnika, da pokušamo da se borimo za svaki život. Očekujem da lična odgovornost, jer je ovo put i bitka koja se ne dobija sa jednim bljeskom, bude na najvećem mogućem nivou. Hajmo da budemo tim, hajde da se borimo zajedno i pokažemo stepen odgovornosti kakav zaista imamo kao društvo. Zdravlje nije sve, ali bez zdravlja sve je ništa.